Nisi Orbane. Odi tu tamo, sjedi, ajde. Duplik.
Dobro mi je tu, vidimo da je tu bilo sam nešto. Sve ti hvala, ali kako si. Nema lačina. Danso! Ovo što ću drugim i sve se što je. Pa nije te bolilo prekriče.
Znaš što je napio za sam vino, je budem sobiti da je sobiti. Što je što pio? Majo. E, Andrija. Da zalek. Hvala. Ne, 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 Kog ima tu isto pašu? Čemu šta je nisu suma sam vidio tamo? Riba. Možeš, možeš. Petika ti je unutri. Gdje je petika? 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 Ja bi se dao crni tako. Vratimo se vidio on tri čitu. Da. Svi su zbili. Svi su zbili. Svi su zbili. Ну, хочу ночь до тысячи. Э, а что ты делаешь? Рука! Ты стоишь. Браво! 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 Браво, дечки, браво! Браво, Тони. Ulazi na polugre, molitve 100%. Ti si na maskot na danas. Idem, idem igrati. Ja ga nešto pozdravio. Ovo. Pazi mi na pijenu. Tako da pasim na ženu. Ja Dobro je. Dobro je. Dobro je. Dobro je.
Sio, kolega Ašiđo. Kakav fut, kolega, kopačka se vratila. Prilazi, prilazi! Marko! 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 Stani u sredinu, ja sam nazvan! Rašo! O, Gregi, to Gregi! Jebeš mi se ako ti vidiš. Pa bez jebancije. Pa nije ga dotakao jebote. Ovo nije balet. Ovo je nogo. Jebote. Pa bez jebancije. Pa bez jebancije. Šta je sam otjeno? Pa nemoj se balet. Pa nemoj se balet. Pustite onu trčava u teren, poslije utakmice kao na skotac. Jebote. Dobro, dobiješ crveni. Dobro, dobiješ crveni. Dobro, dobiješ crveni. Dobro, dobiješ crveni.
Sad ću ti jeo, resti. Je pa to dečić na treći. Ja bi još nekoliko kartona. Ja te dobio lopte, ajde. Sjeti mladi, ajde. Ja bio bolio učio. Hvala riba se. Čega gurat? Beži od lopte, koji kurac bebe u bok te. Čeka da prođe, a prođe kurac, beži od svake jebene lopte. Oh.
jebem. Odi Mare! O, jebate! Alo! Ej! Ovo se čak i čuje, Strane. Sa one strane. Mi vrištimo.
Vi vrišti, bo. Raki je. Kad trča. Ne imam baš to. Kad. A šan. Čo za učio u mrežu da ide. Nasad! Ja, skoro je zabio, sviđa. Da da te povučio. Da da te povučio. Ne, ovdje kad mi ne povučio. Stavi ga te na to. Igre svetu, igre svetu. Žuri, igre oče. Svetu, da se ovoj. Je bilo bar u glavu. Je. Lega plaćaš pivo. Matko, matko. Drvo, ovo je tako. To izločiš.
Ovo ti je prelakirano tako. Ode na auto, vidio. Ajde kupite loptu. Sam se tamo prođeš, onda ne znam, ideš jedno. Je to 80 brate. Ja znam. Ja znam. Sad kad sad znam, nisam gdje nikad sam gostao. Gdje je uček, uček? Nisam to vidio na sliku. Kad je on sliku? Kad sam ja sliku sve. Bravo, jako, lopko. Bravo, evo ga! Jo, bravo, ajde! Bravo, dečki, bravo! Bravo, dečki, bravo, Gorane! Bravo, bravo, bravo! Gogi, ani ne vidiš na klupi koliko se skupio. Ovo sad morate Mariju vodi da ga grijemo. Je to... To sam neš čuo. To sam čuo, ne znaju. Pa budalo već u vezi, tri mjeseca. A ne znam da sam vezio. Ti si! Dobro sam te bolje. Lako! Ostavi! A jučer stoji na prozoru. Mogu se, čuješ, ne mogu komentirati. Imaju temu. Samo sa Schneidera izbjegavaju. Neće ga nešto baš. Ne! Dobro je, matko, dobro je! Ajde, uđe! Ako kad je Schneider te krenio, onda sam naravno, ja došao sam mora. Sada krenimo ja, Pitika, Schneider i mislim da je doma za gdje. Ti bio? Odi, odi, odi! Kada Pitika je jebao i kakav je ukuc. To se sjećam. To je Šipa, ne znam šta da kaže. E sad idu polje! Otvori sveće! Traži neko bezni, daj malo. I dvorištu je. I Bravo! Šut! Ne špica njeba. Dobro, ajde, ajde! Mama! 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 Još malo će meći. I na gotitu kapu. Molja će ti kapu. Bravo, Marac! Bravo, Ribar! Mi ste zadnji put kad smo bili smo onda, već jedno gledamo. A ja već sad jedno gledam. Nije nekako šta je on čer vamo na našoj strani? Ti nisi tamo, jele, ja sam mislim da si tamo. Thank you.
Nemoj da pivo popije. Hajmo dalje, hajde dalje, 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 dalje. Bravo Soki. Hajde još jedan. E, Savče, tam su sad i u zgradi u Parinci. Pali se još i jade. To je dosta ono. Develište šefaš. Bravo. Luka. Bravo, dečki. Bravo, dečki. Bravo, dečki. Luka je bila prije 5 minuta. Sada je bilo više nema lopti. Sad će ono mobiti. Isti! Bravo, Antime! Ima te gledam prvu dio lopte, nisam vidio da. Lopi! Dobro, dobro, dečki, ne svađajte, sami dalje. Sač. Evo. Vidim još jedno. Bravo! Ajde van! To nam pojma. Dakle, čelo bolje se uretuje, ja se svidio. Spođi iz magi. Vreme sudat! Ja, pa di ja znam.
Čekaj, ne, nemoj, tamo kupi, ti si na klubu. Pa tak bude i kod Marije. Cijeni na klubu. Pa igra stopera je bilo. Ma sami. Ja vidi sve ti da si na stoperu. Oj vedra. Pa kad je hopi. Već kad je kure sa Jože se Vatra je.
Jebote, e, ajde da ne možeš još jednu. Dajmo je tamo, ajde! Marat, hvala gore, igram. Ajmo mimo! Ajde,
Pa
Vidi ide Marac. Vidi iza, bravo Marac. Dobro je, dobro je, dobro je. Bravo, bebe. Bravo, bebe. Evo ti odmah Marac, bacim. Nemoj. Marac. Ruka! Marac, proba! Nemoj, proba. Igram, ajde, pokreni se, igram. Oče, mumi! Če vas stigam još prvo mjesto. Prilike. Ovo se moraš aktivirati. Ovo se moraš aktivirati. Čekaj, bok. Evo, sad će biti final. Ima njih, dobro im. Dobro je, dobro je. Hajde, Gorane. Ovdje se ne uvori. Hajde, Gorane. Ajde da neko drugi ima te probleme, nema kapetan, ima probleme s prvom. Ljudi moji, da li je to moj? Slabo ga plaćate da kupi nove. Uči gleda. Bravo.
Ko to bude gledati.
Davide, šuti. Pa Vidjo! Opa! Bravo, Mare. Šta? Dobro je! Pa ne znam, je to gledam. Gdje je, zvoni. Gore, ja ću mi! Kupi pas, oče i ništa. Obostrano je bilo. Bravo. Bravo, do kraja. Dobra. Dončić nas preslabo poznaješ. Njega ja sam kao naš.
Moral. Što se tiče morala. I mi smo svi morali. Vidi Anđele do kraja. Opa. Čisti mare. Još 15 minuta. To može da igra koja. Čekaj, ide loptu. Tamo, knek i dođe. Idemo mi po loptu, ej! To prvi njegova. Nemo ić po loptu, ej! A ušo je... Ajde, sad uć. Gidžo je. Ne prati Goran. A to treba reći predsjedniku, je. Čuješ, Peti. Peti, to treba odmah reći predsjedniku. Pa baš jebote, ja tu igram za džabe. Sve ostalo imam sve ono djelaka. Moramo nabaviti ove kumelice,
Uzet ćemo iz 9 djapa za njih kutak. A ima čizme, daj. Može i špicom puto. Peđa ima. Peđa! Dobro.
10, to je. Dobro, mimo je 1, ne 2. Jedan manji, šta je, Viktor igrava, tako što budem moj igrača manji. Idi, idi, idi! Sam idi! Ode! Bravo! Bravo, bravo! Kapela! Druga! Da jebe me, mater, uštopaj, nemoj sprve. Imaš prostora, jebote. Ovo sad je pustio kroz druge. Da. Mare, zaslužio zvuk od boku se stopala. Bravo, Mare! Bravo, Mare! Ajde, jadi još malo. Mama, 3-1. 4-1. A, 7-1. Kako? Kako? Bravo, Panju! Ti si peti. A kad ukrizu je? Povratno udar! Dobro, Bruno! Pozicija, pozicija! Dobro, Aj, jebem.
ćemo igrati već. Bravo, dečki! Bravo, dečki! Bravo! E, Alinenke, dečki, hoće ostati? Jebeš mi se! Ajde to malo! Ide ovo cijelo pivo ostalo. S ove strane, evo, s ove strane vrata je zapravo.